Dobro več. Dobrodošli u novu emisiju serijala Prava su nam ista, snimanog pod pokroviteljstvom grada Kragujevca. Kako žive ljudi sa dijabetesom, sa šećernom bolesti? Kakvi su problemi sa kojima se suočavaju i koji su dostupni vidovi pomoći? Poslušajmo u razgovoru koji sledi. Pa, verovatno slično kao i svuda. Borba iz dana u dan, iz nedelje u nedelje, iz meseca u mesec, kad kažemo da je nešto hronično i to je nešto svakodnevno i nešto što iziskuje mobilizaciju svakog dana i svakog momenta. Kako ste vi došli na ideju da otvorite udruženje? Mislim, iz ličnih pobuda, tako? Tako ste svi upoznali? Pa, malo bi samo, da kažemo, ispravku, ja ga nisam osnovao. Ja sam preuzeo jednu sjajnu organizaciju u Društvo za borbu protiv šećerne bolesti koje je osnovano pre 23 godine, tačnije 2000. godine. Osnovali su ga roditelji deca obolela od dijabetesa sa motivima da pomognu svoje deci, da pomognu jedni drugima. Pričamo o nekom vremenu kada nisu postale socijalne mreže, kada nije bila dostupna informacija koju sad možemo da dobijemo na druge načine. To je bio jedan od modela kako će oni da prevaziđu svoje probleme i kako će da podele taj svoj problem. A da li mislite su društvene mreže dovoljne? Da li je svest zajednice dovoljno razvijena? Nije dovoljna, znači svaka stvar ima pozitivne i negativne strane. Mi u našem društvu smo, da kažem, u nekim razmišljama kako i na koji način dalje. U smislu da smo svi opterećeni sa manjkom slobodnog vremena i sa, da kažemo, modernim dobom, brzinom nekog života, a pored svega toga imamo ove probleme koje imamo, to je znači ili briga o svojem detetu, ili fizička prisutnost ako su deca mala, ili, da kažemo, neka briga o njima ako oni fizički nisu tu, ako su u školi ili su na ekskurziji ili negde. Znači, ta neka mobilizacija nas sigurno iscrpljuje, umara, a kad nas nešto dodatno još obavezuje da se mi viđemo na nekim skupovima ili da organizujemo nešto, je problem koji se, da kažemo, poslednjih nekoliko godina onako nametno ili pokazao kao ozbiljan problem organizacija kako i na koji način okupiti veći broj ljudi. Da li je dovoljan broj medicinskih pomagala dostupan preko fonda Republičkog? Ili roditelji moraju da se dovijaju za finansijska sredstva i samostalno? Mišljenja su podeljena. Ja ne bih rekao da država nema osjećaj za dijabetes, da deca nisu zbrinuta. Postoje moderni insulini koji su najnovijih generacija, koji su dostupni. Postoji osjećaj zdravstvenih radnika i institucija za insulinske pumpe. Potrebno je da neko odluči u kom ide pravcu. Ja ne bih tu negativno pričao. Jedino šta postoji stvarno ozbiljan problem. Ozbiljan problem je određenih senzora koji nisu zastupljeni na našem tržištu, ali to je institucionalni problem koji se rešava na državnom nivou. Mi možemo da kažemo da je to sigurno nešto što fali. To su najmoderniji senzori koji bi bili ili na fondu ili bi bili dostupni u nekoj slobodnoj trgovini, kupovini, da bi mi mogli da, eto, na možda jedan ili drugi način rešavamo određene probleme. Da li deca sa dijabetesom mogu da žive kvalitetan život? Pa mogu da žive kvalitetan život. Ja sve ovo što radim, radim sa jednom porukom koja treba da bude uvek prisutna, a da deca sa dijabetesom mogu da budu ravnopravna. Ako oni mogu da idu u školu, ako mogu da se bave sportom, ako mogu jednostavno sve te neke osnovne životne stvari da obavljaju, zašto ne bi imali kvalitetan život? I ne vidim da ta njihova različitost može da im oduzme da oni ne budu sutra uspešni ljudi, srećni ljudi, dobri roditelji i možda primjeri pozitivni na sve ostale ljude koji jednostavno nemaju nikakav zdravstveni problem, a negde su se spotakli ili negde su se pogubili ili se nisu dovoljno obrazovali ili nisu uspeli svoj život da kreiraju. Dijabetes ne sme biti prepreka nijednom detetu, nijednom mladom čoveku da ga jednostavno sputa u bilo kom, na bilo kom nivou. Na bilo koji način. Način, jesno. A ja, lično pitanje za vas je kako se roditelj bori sa strahom?
Pa, nešto što te umara, nešto, ja kažem, imaš jedan pismeni zadatak, svi se negde rado sećamo školskih dana, to su nam najlepši dani. Moji najlepši dani su u školi bili udruženja, ekskurzije, svakodnevna igra i ostalo, a loši dani su bili ti neki pismeni zadaci, koji su uvijek onako nas uzurpirali, unervozili, diabetes ti je pismeni zadatak koji nema kraja. Znači, svaki dan. Svaki dan moraš da razmišljaš o jednom te istom problemu, a to je nivo šećera u krvi deteta na noćnom, u noćnom režimu, u dnevnom, pre obroka, posle obroka, tako da ga eto ja negde možda tako figurativno ili negde možda na neki šaljiv način kažem da je to eto, jedan pismeni zadatak koji nema kraja. Ja ga imam već 12,5 godina sa starijim detetom, 12 sa mlađim. Borimo se, pričamo o tome, nekad manje, nekad više, sve zavisi od momenata i od situacija. Moramo da budemo pribrani u jednim i u drugim, moramo da budemo, da kažemo, dovoljno jaki da prihvatimo sve te neke probleme. Nekad to ide lepo, nekad budu stvarno glikemije dobre i nedeljama i mesecima, nekad ne budu. Jednostavno je to, da kažemo, neki stil života i neka kontinuirana i svakodnevna borba. Vi ste, pomenuli ste malo pre, dok smo se spremali za emisiju, da ste održali jednu od radionica u pripremi bezglutenske hrane. Kakva su vaše iskustva i da li bezglutenska ishrana ima neke veze sa šećernom bolešću? Pa ima, statistički podaci govore da dijabetes kao hronično nezaradno oboljenje ima vezana oboljenja, to su u predelu u nekim statističkim podacima da preko 10% dečaka imaju problem sa celijakijom, a preko 10% devojčica sa drugim problemom endokrinog sistema, štitnom žlezdom ili već nekim, da kažemo, stručnim nazivima gde ja ne bi zalazio jer opet sam roditelj, nisam iz sveta struke. Tako da moja deca su alergična i na gluten, imaju dva hronična oboljenja. Pored dijabetisa tu i celijakija. Posle dijagnostifikovanja dijabeta radili su se testovi za intoleranciju na gluten. Jednog trenutka su antitela skočila, što je bio signal da se rade dodatne analize. Posle brzog ispitivanja pokazalo se da oni moraju i na bezglutenski režim ishrane. Tako da, eto, pored svega ovoga, sad imamo još jednu novu organizaciju. Rekao bih da je to opet još jedan stil života, još jedna reorganizacija porodice, koristi se, država je prepisala brašno, svako dete ima po 7 kg brašna na mesečnom nivou, što je, da kažemo, dovoljno da se spreme te neke stvari, jer deca neće jesti samo hleb, ješće i proteine, druge ugljene hidrate, povrće, menjaće se ti obroci, tako da bavimo se i bezglutenskom ishranom, kupujemo redovno proizvode, babe, dede su se mobilisali i oni znaju da spreme. Evo sada idemo u neki pravac, moja devojčica je 7. razred, Anja je jedna onako divna i jedna stabilna, jaka, da kažemo ovako mentalna devojka koju sad hoćemo da obučimo da spremi sama sebi neki hleb ili nešto što ona voli. Mislimo da je sad došao vremenski period da ona zameni malo i mamu i baku, da ne ide samo u market, nego da proba ona možda sa drugaricama u nekim kućnim uslovima nešto da spremi. Tako da očekujemo da ćemo sad da je obučimo, pa možda i nama ona nešto spremi. Tako da, eto, mislim, u tom nekom pravcu mi rešavamo naše probleme. Osamostaljivanje organizacije. Pa mislim da oni mora da se osnaže što pre. I na koji način, mislim, spomenuo bi sportno protiv dijabetisa, jedan pravac koji sam ja, da kažemo, prepoznao, jednu našu životnu priču, jer smo mi sportska porodica, ja sam se profesionalno bavio fudbalom, moj sin stari je talentovan igrač i podržavamo ga i stvarno verujem u njega da će izaći u jednom trenutku i na jednom ozbiljnom nivou da odigra fudbal, i onda je sportno protiv dijabetisa bio naš neki zajednički pravac da
da on trenira, da igra, da bude isti kao i svoji drugari, pa su prolazile dečije lige, pa su prolazile neke takmičarske lige, sad on ima 18 godina, sad je u nekom takmičarskom pogonu, isti kao svoji drugari, sad je na njemu u kom će klubu igrati, jednog trenutka ja mu kažem šta je najbitnije, najbitnije je da si ti na terenu i bitno je da si ti tamo gde trebaš da budeš, a sam tvoj životni pravac odlučit će i izbor trenera, izbor kluba, i izbor svega toga, to je ono što kaže Bubanj neki, ali nisam siguran baš da on to razume, jer oni svi žele da igraju fudbal na najvišem nivou i onda im teško padaju kad jednostavno se ne snalaze, ali suština je da hronično oboljenje bude nešto što im nije smetnja da oni budu tamo gde treba da budu, na sportskim terenima. I za kraj, šta je to što šira zajednica može da uradi da bi olakšala život porodicama koji imaju šećernu bolest u porodici? A šira zajednica mora da utiče pozitivno pre svega na svoje porodice i da prihvataju određene različitosti na jedan najnormalniji način, da jednostavno komuniciraju i da budu spremni da svaki problem može da bude svačiji problem. Život je dovoljno dug da jednostavno podeli karte u nekom trenutku onakve kakve ti ne želiš da dobiješ, da jednostavno razumeju svačiji problem, pogotovo eto, ako je to u školi, ako je to neko davanje insulina i merenje neke glikemije, da jednostavno utiču da je to jedan, da kažemo, stil života ili jedna kontinuirana ili redovna navika njihovog drugara ili drugarici, da to ništa nije... Nikakve različitosti među decom nema. Nema različitosti i nema straha, niti kod roditelja, niti kod nastavnika, niti kod profesora. Jednostavno, postoje situacije kada glikemija skače ili pada. Hipoglikemija je nešto što nam stvara ozbiljnu opasnost, u smislu jer je klinička slika nezgodna. Hiperglikemija je skok koji nam nije toliko klinički opasan, ugrožavajući, nije dobar za samog pacijenta. Jednostavno, eto, da znaju da može da se desi da jedno dete izgubi energiju, da izgubi jednog trenutka možda malo kontrolu na svojim ponašanjem i tako dalje, da su to momenti kada treba da se obrati pažnja zajednice, drugara, nastavnika, trenera ili bilo koga, eto, jednostavno, treba da pričamo o problemu, ne treba da ga guramo, moja deca su meni, da kažemo, i motivatori, a i jedni pozitivni primjeri nečega i moja deca ne trebaju da kriju to ni na jedan način, niti mi sa njima. Da, to niti je sramota, niti je nešto smo birali, jer tako. Pa, pogotovo ako je neko dobar fudbaler ili dobar đak ili lepo crta ili lep fizički, pa eto, mislim, Anja je devojčica, kada kažemo, omiljena u svom razredu. Verujem da se par dečaka onako malo i udvaraju i tako dalje, tako da njen dijabetes nije njoj prepreka da jednostavno bude njima, da kažemo, tamo interesantna, ide na odbojku, ide na trening, eto, znači, nemamo problema da budemo uključeni u sve te neke normalne ove tokove i... A kažete mi, kad se roditelji prvi put suoče sa mogućnošću dijagnoze. To je nešto što Andreja Dimitrijević iz Sidira kaže, od prognoze do dijagnoze. Da li postoji neki dostupan oblik podrške za ljude u toj situaciji? Ja svoj život delim na dva dela. Delim ga od trenutka kad jednostavno smo saznali da nešto radimo u životu, do trenutka kad se to desilo i od tog trenutka do sad. Znači, tu negdje pravimo crtu. Katastrofalna situacija, znači jedan šok koji stvarno jedan udarac od koga ne možeš da se odbraniš. Treba podrške, treba razmjena iskustava momentalnog, treba podrška, možda je najbolja podrška nekoga koji je kroz to prošao. To sam i mislila, zato što se dešava da svako je u svom ličnom bolu, znači roditelji svako za sebe i dešava se da parovi ne uspeju zajednički da prođu kroz situacije koje dijagnoze nose, iako dijagnoza nije presuda. Ali je potrebno vreme da se svi mi uhodamo da živimo sa dijagnozama, da osmislimo, da prihvatimo, pa da osmislimo novi sistem, pa da ga sprovedemo i nekako je puno toga što se jedanput menja. A sve više roditelja
se susretne sa tim na svom putu. Recimo da su mi slične godine da kad sam ja bila mala, malo ko je bio bolestan. Mislim, kako rekla, drugačije, različite negde u Kragujevcu. A da je sad prosto u odeljenjima učestalo, bar u odeljenjima moje dece, da imamo puno različitosti i da su deca nekako mnogo tolerantnije na to od roditelja, u smislu od toga da neko ima problem sa čitanjem do toga da neko ima problem sa merenjem šećera ili neko ima problem sa krivom kičmom i neke stvari jesu posledica načina života, ali da je prosto više stvari na koje deca među sobom lako obraćaju pažnju, a da mi se čini da mi kao odrasli ozbiljno kaskamo za njima. Pa možda je to svijest, da kažemo, možda, da kažemo, i možda neki vid neobrazovanosti. To je jedan možda, ne znam... Mislite na informisanost? Pa ne bih rekao, ima ljudi koji jednostavno bez svog obrazovanja se ponašaju prirodnije nego neko ko jednostavno prošao kroz sve to. Možda smo mi kao ne znam, kao društvo jednostavno negde ukočili... možda ne sada, možda mnogo ranije, možda jednostavno trebamo da menjamo svest o mnogo stvari u Srbiji. A ovo je samo jedna od stvari, jer ti kad stvari ne koncipiraš na pravi način, umaraš i sebe i druge. Da li to je povređujuće za ljude koji neguju predrasude? Mi kad pričamo o blizmu kao skupu svih predrasuda koje se vezuju za hendikep, u smislu šta ti ljudi mogu ili ne mogu, ili kako žive, ili kako mi treba da se ponašamo. U suštini, kada pogledamo iz perspektive roditelja, skoro svi se suočavamo sa nekim izazovima. To što ste rekli, sve je bubanj. Izazovi jesu. Ja im uvijek kažem, daj da kažem, ajde da gledamo iz najboljeg mogućeg ugla. Situaciju, i ako je loša, da gledamo iz najboljeg ugla. A ako nije loša, a gledamo je iz lošeg ugla, onda će biti stvarno loša. Imaš zdravo dete, imaš pravo dete koje je i mentalno i fizički u svim parametrima, a ne zna da igra fudbal. Pa dobro, nije smak sveta. Da. On se druži, on je došao, on se igra, on je srećan, ne mora bude fudbaler. Ali nemojte da budemo tužni zato što on nije fudbaler. Jer prosto, da gledamo iz tog ugla, a šta bi radili kad bi imali dete koje je sjajan fudbaler, ima dve hronične dijagnoze? I ima sijaset problema, pa ja bi menjao uvek da on nema pojma i da nema mogućnost da ne zna da šutne loptu, a da ima svu mogućnost ovog sveta da nema to. Da nema taj stres. Ajde, onda šta da radimo? Vi imate sreću, a ne znate da je prepoznate. Zašto to? To je negde gdje mi treba da razumemo da jedni drugi i da ih usmeravamo u tom pravcu. Ja mu uvek kažem roditeljima, imamo veliku, vratit ću se na nešto što je zbog dijabetesa i nastao jedan sjajan fudbalski klub. Zdrav, jedna zajednica koja stvarno pomaže mnogo sportu, deci, jednostavno je neki projekat koji se sam po sebi razvio iz neke muke, iz neke borbe. A ta borba je bila davno, sad više nije borba, sad je jedna zajednica, jedna fudbal. I onda roditelji dođu, čekaj, hajde da pričamo na drugi način. Da baš tu situaciju rešimo da pogledamo iz drugog ugla. Tako da probamo svi da pogledamo tu decu iz ugla njihovih roditelja. Možda su oni uradili sve, a to nije dovoljno i niti mogu da promene nešto. A možemo da promenimo način razmišljanja sigurno. Da, to može svako od nas pojedinečno. Napušten je taj medicinski pristup hendikepu, mada svakako da savjetovaš se dijabetes koja postoje pri zdravstvenim ustanovama su neophodna. Ali koliko je vama kao roditelju iskustvo, pozitivno iskustvo drugih ljudi bilo osnažujuće, dok ste se vi još batrgali u svemu tome? Pa, ja sam dobio najveće prijatelje tako što su i njihova deca se razbolela. Tako ste zajednički prolazili kroz to, jer da? Porodica Pantelić je naš doživotni prijatelj, Dejan i Mijona su ljudi koje smo se zbližili preko dijabetesa. Imamo i dalje prijatelje, oni neće da zamere da ih pomenem, zato sam ih pomenuo. Tako da iz negativnih stvari ima pozitivnih. Tako da hajde da vidimo zapravo šta se to desilo lepo i svega toga što se desilo negativno. Savetujemo se, pomažemo se, razmenjujemo iskustva, pričamo kako i na koji način da se dođe do drugih lekara, možda do, ne znam, nekih drugih ideja, da ne pričamo o događajima, o projektima koje su se razvijali dugi niz godina, samo zato što nas je pecnula neka muka, pa iz te muke smo počeli nešto da radimo i onda su drugi ljudi prihvatali i podržavali tu neku priču, pa je onda veliki broj dece dobio zaista benefite sa dijabetom i bez dijabeta zato što je neko dobio dijabetes. Tako da, eto,
ovaj klub možda ne bi postao, ovaj prostor možda ne bi nikada bio ovakav kakav je da jednostavno se te stvari nisu desile. Ja ih gledam iz tih ugla i kažem sutra i svom sinu jednostavno da ti ono što ti se desilo okreneš u svoju korist. A ta svoja korist je to što si bio jednog trenutka na 32 bilborda. Radili smo jedan projekat sportom protiv dijabetisa u kampanji gde smo ja i njegova mama potpisali, da kažemo, saglasnost da želimo da Mateja u cijeloj Srbiji izađe na bilbord i kaže jedan dijabetis igram fudbal. Sad imaš dijabetisa, igraš fudbal, zato si na bilbordu. Ovi tvoji igraju fudbal, ali nisu na bilbordu. Da, znači, svako zlo ima neko dobro. Iako bismo ga radije kao roditelji izbjegli, to je izvesno. Izbjegli ga sigurno, ja sad pričam, ja bi sve okrenuo da on... Da to nije bilo. Da to nije bilo i da ovo ovdje više ništa ne postoji i da smo mi u nekom drugom pracu. Ali kad je bilo, onda bi najbolje. Pa da, evo sad se osjećamo udobno i lepo ovdje kod nas, a ko je kriv, za to je samo kriv taj dijabetes. Znači sigurno klub ne bi postojao, ja ovo ništa ne bi pravio, ja ovo ništa ne bi radio, sutra radionica bez glutenske ishrane ne bi bila, znači svako loše ima svoje dobro i mi želimo da sve to što je loše jednog trenutka bude dobro. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Bilo je to sve za večeras. Ostanite uz naš program. Prijetno!